O saradnji Komesarijata za izbjeglice i migracije i Kriket Federacije Srbije su izveštavali inostrani mediji, na primjer BBC ili australijski radio SBS. Kažu strane kolege, kriket je Srbima razumljiv koliko i stari persijski jezik. Međutim, u izbjegličkim kampovima u Beogradu ova igra je nada za izbjeglice sa Bliskog istoka. Slađa Jakuš je proveravala kako kriket može da briše granice. Taka, pravačava, čierna rivio. Ti je pravačava. 17-godišnjaci Halid i Salman Hel iz Afganistana treniraju kriket već jednu deceniju i kažu da im ovi trenizi u prihvatnom centru za azil u Krnjači pomažu da o sebi ne razmišljaju kao o izbjeglicama, već kao o sportistima, dobrim kriketašima. Još u detinjstvu sam počeo da treniram kriket i u Afganistanu je taj sport izuzetno popularan. Ovde je sve drugačije, tereni su mali, nemamo pravu opremu, a pošto je ovo kamp u kome su smeštene porodice, treninzi su javni, nisu zatvoreni za publiku kao u Afganistanu. Mnogo dece je ovde uz teren, žene stalno prolaze i to nas malo ometa. S druge strane, mi smo svi srećni što možemo ovde da treniramo dva puta nedeljno, ali bismo želili da to bude češće dok je još vreme tople. Dobro provodimo vreme ovde uz kriket, naročito kada je trening organizovan kad je vreme kao ovo danas, a naročito u popodnevnim satima jer svi volimo malo duže da spavamo. Sa njima i još desetak sportista iz Afganistana igrao je kriket u punoj opremi trener Nikola Lazović, ali ne samo kao trener. U zemlji iz koje su prebegli, treneri su strogi. Trener je trener, znate. On nas uči kriket i kad ponekad promašim loptu, on viče, to je pogrešno. Zašto si to uradio? To ne valja. A ovde su dobri, ovi momci dolaze zbog nas i mi smo srećni da sa njima zajedno igramo kriket kao prijatelji, kao braća. A naši treneri kažu da su oni izuzetno strastveni igrači i dovoljno kvalitetni da igraju kriket na nivou engleskih klubova. Iskreno, ne zna se ko ovde od koga uči, mi dosta učimo od njih. Što se tiče kriketa, ali ima i toga dosta stvari koje oni nauče od nas. Mnogo je bitnije lepo druženje i taj prijateljski odnos koji ga imamo i negujemo i uz pomoć koga pomažemo da njihovo vreme ovde bude dosta zabavnije i dosta kraće. Oni su takođe jako druželjubivi i prijatni, znači ne dozvoljavaju u nijednom trenutku da stojimo, uvek nam ponude da sednemo ljubazno, dele s nama sok i ostale stvari. Trenizi se za sada osim u Krnjači organizuju i u prihvatnim centrima za azil u Obrenovcu i Somboru zbog blizine naših kriket klubova. Za moj klub je već nastupalo tri štićenike centra Krnjača. Sada smo dobili šest novih igrača koji će nastupati za kriket klub Dunav, tako da u principu svako ko traži da ostane u Srbiji i dobije papire može da igra. Projekat traje već 4 meseca, traje do aprila, trajaće do novembra, a planirali smo da za oktobar i za novembar treninge organizujemo u sali i da organizujemo na kraju projekta jedan turnir u dvoranskom kriketu. Do tada biće još lepih toplih dana kada će se kriket igrati na otvorenom i kada će svi u kampu moći da navijaju i da se druže.